fare, cara mia? Bel Pačet, poruka za broj 2912. Dođi odmah, u potpisu Malina. Znam da si tu, čujem, ko je Indijana. Dobro, šta hoćeš? Hoću da uđem. Nećeš ući, odlazi. Ej, da vidiš nešto. Zvaću policiju. Da vidiš, kara nije šta sam ti donao. Ma ne interesuje me tvoje cveće. Nije cveće? Neću tvoje orhideje. Nisu ni orhideje. Šta je? Sangle, dušo. Otvori prego. Da li si ti uopšte normalan? Nisam, karam, ja potpuno sam poluda za tobom. Ma daj skloni tu nogu! Skloni ti svoje bele oke da ne štrca neki opiljak gvožda. Da vidimo gde je taj. Upravo si izvršio jedno krivično delo. Izvršit ću još nekoliko, Karamija. Hoćeš li ti da završiš u zatvoru? Ja sam već u zatvoru, Belisima. Život bez tebe prava samica. Jeli, spavaće beš još tamo, a? Šta ti u stvari hoćeš? Viski. Sa dosta leda.